Poslednjeg pazarnog dana u Petrovcu na Mlavi pred najsvetiji hrišćanski praznik Božić, pred sutrašnji badnji dan, na ulicama grada zabeležili smo šta najviše kupuju naši sugrađani i kako će proslaviti praznik. Ja sam Dragan Živković iz Petrovca na Mlavi, bavim se izradom suvenira i božićnih i ostalih u toku godine, tradicionalno već više od 10 godina. Recite mi koliko je bilo potrebno vremena da sve ovo spremite? Trenutno za ovo što vidite ovde negde oko mesec, mesec i po dana. A kakvi su vaši običaji u vašoj porodici za badnji dan i za Božić? Za badnji dan kao prvo jedemo posnu hranu, kao drugo uveče se unosi badnjak u kuću za zdravlje svih ukućana da slavimo rođenje našeg Spasitelja, Gospoda Isusa Hrista. Šta najviše bude na trpezi na badnje veče? Kao i svuda, bude posno, postan pasulj, riba, suvo voće, dulek, pečen, tako te stvari. Oraz je obavezno. Zašto se dulek peče na badnje veče? Pa što ja znam, dulek je jedna namirnica koja je inače ovako zdrava, a nešto posebno ne znam zbog čega. Postan je, uklapa se u trpezu za badnje veče. Zašto dren je bitan za badnje veče i za badnji dan? Dren je bitan zbog zdravlja. A dren se inače pije ujutru na Božić, naštinu, sa vinom ili sa vodom, koliko ja znam. Koje su cene badnjaka, slame, kukuruza? Imam obične badnjake po 100 dinara. Ima sa cvetom ovi 200 dinara. Imate korpice razne, od 500 do 1000 dinara. Žito je 100 dinara i kebane 500 i ove u džaku, ovi badnjaci su po 500 isto. A šta vam se najviše prodaje, da li to badnjak? Pa šta da vam kažem, badnjak najviše uglavnom. Badnjak malo su vremena sad, skupoće su i narod. Moće to da obeleži, na kraju krajeva nije ni bitno koliko šta košta, bitno je da se badnjak uveče na badnje veče unese u svaki dom. A da li sada kupuju za badnje veče? Da, kupuje. Kupuje narod i to dosta. Ali koliko znamo da treba baš na badnji dan da se unese u kuću? Ako neko tog dana ima druge obaveze da sprema ručak ili nešto, onda može da kupi danas, nije bitno. Po pravilu, badnjak, mi smo u gradu, na selu, badnjak se seče na badnji dan, ujutru ran. Zaliva se s vinom i nosi se u dvorište i onda se posle unosi u kuću uveč. U vašoj kući kako provodite i kakvi su običaji za badnje veče? Pa, obično ustajemo tamo negde oko 6, pa idemo za badnjak, pa kao ulazimo svi zajedno kao pilići, pa i tako. Da li bacate orahe i trebate da hvatate ko će koju veću sreću da uhvati? Da. A na gradskom trgu održava se novogodišnji vašar u organizaciji turističke organizacije opštine Petrovac na Mlavi. Reci mi, šta se najviše prodaje ovih dana kod vas? Pa uglavnom šljivova rakija, ima i badnjaci, evo sad danas idu, ima prodaje od svega. Ko vam najviše kupuje? Da li su naši ljudi iz dijaspore što su došli ili naši ljudi? Pa iz dijaspore ipak najviše kupuju. Kupuju i naši dovoljno, ali više sad oni svi nose i za poklon i inostranstvo nose. Vidimo ovde zanimljive flaše u obliku konja, krsta, Eiffelove kule. Da, ima sve razni ukrasi, znači ima i 3 u 1, baš ima dosta, dosta ima. Ovdje imate zanimljivo nešto kao suvenir da ponesu iz Srbije. Ima, to je Burče i Srbija piše na njemu. Pojedini štandovi će biti otvoreni do Božića, a neki i do Srpske nove godine.